Ne da ne znam, evo sad pričam dole, ne, meni ovo ništa više nije jasno, kako se bliži kraj, sve su mi ljudi nejasniji, sve su mi čudnije situacije, znači sve neki, ne znam, kao da su predstavnike određenih grupacija ludaka, pa one po najgore doveli i stavili ih ovde sa mnom da sede kod sam. Jebote, osjećam se ja nenormalno, čoveče. Ne, nit plačem, nit vrištim, nit kukam, nit idi tamo, dođi vamo, nit tumače s 5 na 10, voliš, ovo je van svake pameti. Ja stvarno ne znam, ovo je top za gledanje, ja bih volio da sam napolju da ovo mogu da gledam. I najviše me nervira što u ovom trenutku nisam napolju da mogu na televizu, na TV-u da gledam šta se ovde dešava. Ali ovo... Ja, veruj mi, meni je najgore od svih ovih ljudi, a nit kukam, nit plačem, nit vrištim. Nit te kogu pita kako nit... si. Ma bre, deda me pitaju kako si, još dođu pa mi kuka. Ja biti juče šetam u krug, 17 ljudi mi se nešto obraća s nekim glupavim pitanjima, nekim budalaštinama. Ja stvarno, evo, pitaš nešto, oni haos. Ovo haos, vezama sa ljudima, misle da vole druge. Muškarci plaču, prže, peru, peglaju, peru veš. Ne može, kraj, tačka, ne može muškarci to da rade. Ne treba ni da viču, da lupaju rukama o sto, ali ne može da ti smrdi na zapršku muškarac kad ti legne u krevet. Tačka, kraj. Ne može ni žena da pilji u polni organ drugom muškarcu dok prolazi pored stola. Ne može ni to. Ali to sve može, pa sudar ludaka i onda to stvarno tako super izgleda, verovatno za gledanje, da se narod krsti, smeje i kogod mi kaže da bilo ko, bilo koga ovde shvata ozbiljno, ja znam da taj neko nije normalan ko to može da izgovori, ako to ozbiljno izgovori. Nekad sam ja izgovarao ozbiljno, a shvataju, a smejao se u sebi i krenem vamo, kažem, koji debil mi je sad. Razumeš, tako da ne mogu, meni mozak je skuvan, glava mi je skuvana, ja sam sve više hronično umoran od budalaština, ja ne znam više šta na ljudsku glupost da odgovorim, mnogo puta se zagledam u ljude dok mi pričaju, pa deluje kao da prolazim kroz njih pogledom, ali ja stvarno ne mogu. Reci mi, Đedović, da ti postoji jedno pitanje, kad si već došao, ili oni žele sa tobom da pričaju, jel oni traže? Pa pričaju, da. To ti kažem, jel te oni cimaju da pričaju sa tobom o njihovim problemima? Ne mogu da verujem što se meni dešava. Meni ovde dosta ljudi stvarno drago. Ali ne mogu da ne kažem da nisu normalni. Pa, naravno. Ne mogu da ne kažem... Ne mogu da ne kažem da nije tu baš sve u redu. Ne mogu to. Znaš, više su mi ovo... Ne, ovo nikako... Ne mogu ja to da... Možda oni to misle da je ljubav. Možda to njima jeste ljubav. Možda oni nikad nisu osetili ljubav. Slažem se. Možda, znaš, nije ljubav, bre, druže, da te ja pitam gde gledaš, u šta gledaš, u koga piljiš i da sumnjam da voliš. Evo, u njegovom sumnju, bivšeg partnera, ovde opet bivšeg partnera. To nije ljubav, druže. To nije ljubav, to su obsesivni poremećaji. Ne znam, strahovi od ostavljanja, ne znam šta vlada ovim ljudima. Evo, majke mi rođene, nije mi jasno, ništa mi nije jasno, sve mi je nejasnije, jesam ja mnoge stvari negde tu s njima, jeo govna, ali smo se ljudski najeli da ja stvarno više ne mogu ni da ispovraćam ta sranja. Evo, juče sam ja prvi put konstatovala na debati, baš kako sam posmatrala dok ste pričali, da ovde nema neuvezanih parova. Stanislav i Maja, Majin bivši Janjuš, Stanislavov Mion. Miona i Ša. Dobro, to je Mion, to je normalno u reality usidu. Da, vidi, jedne godine smo Miki i ja hteli da tražimo tablu, zadatak, da napišemo sva imena i da strelicama, nismo mogli to da izvedemo. Evo, kunem ti se strelicama, da ljudi... To je uvek tako. A normalno da je uvijek, zato što si u reality i dolaze isti ljudi, većinom dolaze i onda se to dešava, ali ne možda ti predstavlja problem bivši ili ti... koji je tu ako si sa nekim drugim u odnosu, čovječe Božije. Ako ti shvataš da te neko... Toliko nepoverenje, tolika nesigurnost, toliko... Ali od samih sebe kad krenem, čuj bre, znaš ti da ja sad razmišljam, da li će neko nekom da se vrati, voli me dupe, vrati se ako ti se vraća. Idi ako ti se ide. Koji par ima perspektivu po tebi uopšte napolje? Koji par ima perspektivu? Pa verovatno ako ima neki gusan u ovom... u ovom dvorištu ovde, i guska, eto, to je to. Mislim, ne znam. Najnormalnije u tim nekim stvarima deluju Anđelo i Anita. Ja ne razumem njih. Ljudi, znaš, ja sam pre neki dan, kad je Anđelo ustao, rekao, palio je dva šamara, možda ti poveruju da voli. Znaš, oni najskladnije deluju. Sad, šta će ostati, šta će opstati, kako će opstati, da li će opstati, šta vlada ljudima? Da, najskladnije deluju, iskreno da ti kažem, deluju.
Pa jeste. Najskladnije da. Nije ljubav da ti, ti psujem majku, nema šta, pa da treba posle seksualno opštim s tobom. Meni to nije treba biti, najskladnije deluju, naravno. Znači, nije ljubav da ti ja opsujem majku pa da legnem s tobom u krevet posle 15 minuta i da ima... Ja ne mogu to tako. Meni to ne može da uđe u glavu. Dobro, Đedoviću, malo se i neke stvari, da se kažemo, i prenagle... Znam, ali mora neki period optimalni. Sa partnerima se svađamo i napolje. Naravno, znači, ali mora neki... Ali kući, ja uvijek kad se... nađem opravdanje za ovaj prostor ovdje i uvijek jeste, će mi biti ali kad opravdanje. Se posvađaš i kući, ne legneš posle dva minuta. Sve zavisi. Nemate odnose nekad... na stolu i vređate se međusobno. Da, ali jednostavno se dešavaju stvari napolje koje norma, koje u vezama i u brakome, a bio zna se kakvi svađa ma, napolje naravno doživljavam. Da se dešavaju. To sad neko što gleda i kaže, vidi, ovi se svađaju, za mene je taj pička. Ma dešavaju se, ali za sve mora postojati određeni period. Slažem se, ovdje nije takav prostor. Ovdje tu te izvred, du, i kao, ajmo da legnemo. Pa s kim da legnem, bre? S kim da, pa pre bi s gujom lego nego s nekim tako. Čekaj sad, dva, tri, pet, deset, petnaest, sad, dan, dva, tri, pusti me u pičku materinu, bre. Ili daj da se priberemo, da ne dolazi do takvih mora stvari. Dajte normalne rasprave, dajte raspravu oko konkretne stvari, priču oko konkretne stvari, misliš, da se problem reši, a ne da se produbljuje. Sad uopšte nije ni period za produbljivanje problema. Mi smo na kraju realitija. Sad je pitanje rešavanja problema. Da ljudi koji su u odnosu reše probleme razgovorom, a ne da ih prodube svađu. Slažem se. To je kaže, neću konkretno ni o kome stvarno da pričam, naravno. Jer neću uopšte, eto i juče više šta je bilo ludilo mozga, evo debata još uvek traje, znači evo svi dalje o debati, oko debate, još se svađaju, još se a mire. A ništa ti na tako debati, da... druže, ti nisi, vidi, da ti, kad ti ispituješ pitanje, nisi ti rekao... Bilo kome da bilo šta kaže. Pitanja, ali to su ljudi koji, ne znam kako bi ti rekao. Ja, tako da... Jasno, sve, ne Bog poentira definitivno. Bog nek nam je u pomoć. Moraš i ajde, teraj cirkus. A jedno da. Pitanje za tebe za kraj. Mene zanima, kad misliš da će generalno da bude totalno zakuvavanje, ona totalna ludnica o kojoj se priča? A šta ti je ovo nego ludnica, druže? Samo to. Će da bude sve gore i gore, ali ovo je totalna ludnica već. Moj zajebaoš juče od debate ljudi da još uvek se svađaju od juče popodne. Da. Evo, skoro 24 časa ljudi se raspravljaju oko stvari koje su, na koje su odgovore davali jedni drugima. Priznanja, razgovore, dogovore, onaj, ono. Vi možda i ne vidite da ljudi možda mnogo puta međusobno sada trenutno ne komuniciraju, ali su svi umeđu vremenu meni prišli, mi kažu da imaju zamerku na izgovor nečega što je govorila neka osoba koja je već s njima bila u odnosu. I oni sad se to sve narod napolju vidi. To što ti ne možeš da vidiš, nego si igrala one žetone tamo, to se na žurci sve i svašta ispričalo, izdešavalo, a narod ima kadar na svemu tome, pa vidi, razumeš. Zato ti sediš mudro u ćošku sam. Zato mi nemamo pojma, u većini, mi pojma nemamo šta se dešava. I oni kažu, kako bio si tamo, kako ne znaš. Pa naravno da narod bolje, evo mi sad dok ovdje pričamo, možda dole u nekom ćošku neko nekog vređa. A da mi nemamo pojma i karambol ispao. A mi nemamo pojma sad ovdje. Meni su žetoni spas. Ja sam živa zaljubljena u žetone, da ne pratim ništa. Zbog toga gledaoci kad pitaju, nama koji nismo bili prisutni u određenim situacijama, neke stvari nisu jasne. Nama pogledi koje nismo uhvatili, namigivanje i ostalo, nisu jasni, ali gledaoci ih jasno vide, pa mi onda pravimo ludim gledaoce, pa mi onda se čudimo gledaocima, a onda kad izađemo, kad vidimo klipove, pa dođemo u narod pita, pa kažemo glasotvorno, jebote, video sam klip. A ovdje naravno da ti neće pustiti, jer ovdje po i po NTS-te da vide šta ti misliš. U suštini ti spadaš što veće budalo. Eto. Hvala. Ništa, hvala, Đedović. Ej, hvala, srećen tvom tati još tata, jednom srećen rođendan. Aj, zdravo. Odo, hajde, ne mogu idem pijem kafu. Kako mlati rukom. Ovaj Đedović je možda na nekoj sljedećeg debata morati da dobije neki žuti prsluk.